Kupimo da idemo, imamo emisiju za dva sata. Još čuo? Neki dao ti Minča. Šta? Minča ti dao. Ajde, reši. Troje onda sljedeći. Evo, ja car Koliko nas ima? Troje? Po četvrlo ili reši. Pa ona će biti četvrta. Doći, četvrta. Ona će biti četvrta. Ja, Dejan i Dino. Ajde, pusti će ih. Ajde, pustite Sandru sve. Troje. Da nas četiri ili troje? Stani. Čekaj. Gruja posledina. Ajde Sandra. Ajde Sandra. Sačekaj, ko ide? Ok, ja sam posle Anđela. Jesi ti pred Dino ili posle? Ej, ja čistim kuću. Znači, ja sam posle tebe, Dino. Ja sam posle Dino, Anđelo posle. Ok. Pa ja. Jesi ti igrao pre, Denis? Ali on zauzeo red za... Mogu da ti dam pare? Mogu ovdje. Na trpe. Evo ovdje. Neka na tebi na trpe. A ja ću staviti na... Ili tu. Evo ovdje. Oh. Oh. Evo dobro već, kako ste? Evo dobro, kako ste vi? A, evo, zadihano. Odlično. Boga mi. Za ovu relaciju mi dobra. Sreća pa nije duže, pa dalje predam. Izvini, Matko. Šta je musli klasik? Plavi. Ovo? Pa to, ne znam šta. Jel ovo klasik musli? No, šta je s tim? A? Ovo musli se.
stare? Što je? To je da mila jede kvarnu. Bilo je ok, sada ima. Dobro, mikro, zeleno, ima vrsta četiri. Treba, dobra je kad završite, treba će mi limun i ovo se ovam. Ko? Adino? Kako nema feta sir, bro, ni veliki. Nema, sir mali. Ništa, ništa. Ajde, bit će ovo sir. Ovo je posljedno. Da gledam koja ima više gramaža. Pa da. Ajde, ajde. Pazi. Treba mi kila limuna, 2 kile limuna, ali kilu. Aha, okej. Okay. 2 kile limuna, kila jabuka, kila krompira, kila tikvica, kila luka, kila paprika. U gore vam ti stoji. Tu ti gore stoji negdje. Nemo ovaj margarin. Jesu ove 130 ili 190? Pa pišite.
Pa piše, nije piše 130. Pa dobro. Evo ga. Bacim pogled. Kilogram jabuka, kilogram krompira, kilogram tikvice. Da. I 2 kile limuna. Aha. Pa daj mi zelene one. A u te su već ono... Ajdemo, daj mi njih. Aj ove ispod. Oh, čekaj, ja ću ti namestiti. Da ti bude lakše, molim te. Ove, kad budu na akciji, evo ove. Nemoj mi ove žute, ove su već. Jeste, sve imam, raširen sam ko... Tačo, meni kilu banana, kilu krompira i kilu crnog luka. Mogu ja ovo? Završio sam ovo? Nisam. Tipice nema, 1 kg luka, 1 kg paprika, 8 ti stavljača. Je stavila 2 kg luka, jabuka, jesi bacila? Znači još 1 kg luka i 1 kg paprika, dole da, nema ništa. Da, ništa više, to je to. Koliko ti je kila banana? 110. A šargrepa? 100. Ajde, gdje mi kilo šargrepa? Pila ću još više. Luk, papriku, šargrepu i banane još. Može, da, daj mi i banane, ajde baci. Na ovu klasiku. Ajde, daj mi tu korpu, molim te, ako ti ne treba. Ne,